On je Aleks. A ona je Marina. I dobrodošli u novi video. Onda, ovaj video, koji je video? Pa, izašle su nove Riziku Jukus. Sjajna boja i srebra boja. Pa, šta ćemo da radimo s ovima? Će da ih jedemo? Pa naravno. Imaju novi ukusi. I dobro. Pobedi onaj ko pojede najgroznije bombone. I dobije 2 poena. Jedan poen ko ne proguta i samo ispuni. A 2 poena ko proguta. Znači tako? Onda ja imam da ti pobedi. Mi smo pogrešili, iako sam znala sam pogrešila, da se to ovako jedan put okrene i ako izađe žuto, uzmemo zajedno žuto. A ne jedan put okreneš ti, jedan put okrenem ja. A šta ti je to bre, jedan put ja, jedan put ti? Zato u prvu epizodu toliko puno traje. Hoćemo da vam kažemo ove ukuse. Crvena bombona je crveno voće ili bubuljica. Bubuljica što možete da nađete na listu. Bre, je grozno bubuljica, ali bre, šta ćemo? I onda, žuto je banana ili upišane gače. Stvarno narode, ne mogu da verujem upišane gače, baš. A da možda ste šta je gor? Meni se banana ne sviđa, znači ni jedno ni drugo nije lijepo. Pa onda, zeleno je sveža lubenica ili buđavo jelo. Naranđasto, mrdljiva cigara ili kineska mandarina. Belo je govno od goluba ili sladoled sa ukusom ananasa. A brown je sirup od brespe ili šljam. I to je bilo to. I sad bih morali da počnemo da vidimo kako će biti. Vi znate da je ovo puno grozno i ideja je ono što se okreće. Mi ćemo opet da pokidamo, ko onaj put kako pokidamo. E sad ću, nemoj bolje, ja ako stavim to ću pokidati. Ja ću pokidati. Ma to je beno od Kineza sigurno stalno, ma kak je uspjela se pokidala opet? Ma to je sigurno od ovih Kineza, pa Kinezi jebe vam majku, opet se pokidalo, sve se vidi. Ajde da vidim, ne, to je made in Italy. Znači, made in Italy. Znači, Italijani su krivi ako se upokidali. Ajde, ne manimo priče, počinje. I kako možete da vidite, ne vidim. Crveno! Da se pomeriš ću da to padne. Znači... Šta ti vidi? Crvena boja, znači... Crvena boja, znači crveno voće ili bubuljica. Znači sada uzimamo oboje crvenu boju. Da. Vidiš koja je crvena? To bre... Znači... Onda se nadam da je grozni ukus. Onda se nadam da nije grozno. Ali nismo uzeli ništa da pijemo. Da, zato je ova challenge još lepša, zato što ja ne mogu da preživim. Šta si rekao da je ovo? Crveno voće ili bubuljica? Ja sam izabrao bubuljicu. Ja sam izabrao crveno voće! Ako progutam 2 poena za mene, tebi 0. Pa šta, onaj koji pojede najviše grozni, on pobeđuje. Znači, nemoj bre, sinko, da budeš tužan, ali ako si pa grozno, opet ćeš biti srećan. Ima ukus kao da je gorko, lepljivo gorko. Brown sirup od brespe ili šljam? Joj, šljam, ja mrzim šljam. Šljam je mrzim. 0 poena, ali baš ukusno. To je šljam. Vidim mravka. Jebem ti pas. 2-1 za mene. Je bre, ovo je stvarno šljam. Ali treba kako da imam ja stvarno šljam. Ja ovo ne bi mogla progutam, meni već došlo da povraćam samo što sam ga stavila u usta.
Nisi ti za ovakve challenge, nisi ti jak. Ja nisam za nikakvu challenge. A ipak primetio sam da ove ovdje nisu tako lepljive, ne lepi se za zube kao one zadnje što smo jeli. To je dobra stvar. One zadnje ti se zalepile za zube i nisi mogu ni da ih piješ. Zalepi se za cijel život, pa se ideš ovako, se šeta se narod gleda to zube. Šta je se zalepilo, bre? I žuto. Upišane gaće ili banana. Ja, nadam se da je banana. Ja. Čekaj. Upišane gaće. Banana. Ja, upišane gaće. Progutaj ili samo jedan poen? Jebem ti, ne mogu ja. Znači 2-2. Joj, najgore će biti ako izađe i rizikuj, morat ćemo progutat namerno. Se sjećate da rizikuje ovo bilo i ako to izađe, mi moramo progutat namerno. Ne možemo da kažemo ne. Znaš da ti sad od tog kamena na kom sediš imaš bele pantalone? Ma izbrisat ću. Opet žuto. Opet isto. To je banana. Moja banana. Dobro smo beše. Ostale dve žute, ove su grozne, znači. Zašto? Šta znači? Ja sam jedan put u italijanski YouTube stavila 5 usta, sve su bile lijepe. Majke mi. Hajmo. O, naranđasta. Naranđasta. Znači, smrdljiva cigara ili kineski mandarin. Kineski mandarin. Ja. Sad je i zašto drugačije? Belo, nismo još. Znači, govno od goluba ili sladoled sa ukusom ananasa. Sladoled. I ja. Dobro, ovdje sve su slatke izgleda. Pa tu sam ja kupila, malo sam sreću. Sljedeće. Opet ista bela. Znači, 3, 4, sad. Ne mogu da verujem, opet ananas. Ja sam uzeo jedno, ali nema nikakav ukus. A ne, ananas mislim da se. Nije grozno ipak. Ne pa. Opet belo. Ja ne verujem da ćemo sad opet neko dobro da uzmemo. Aj Bože, oprosti. Ananas. Ananas. Ja mislim... Imam govno od goluba. Govno. Usru se golub, usru. Ljubavi, ne jedi govno. Razumeli ste? Naranđasto. Naranđasto. Uzmite boju dama i idemo. Dva poena, 4-3, ja vodim, yes. Ovaj žuto. Žuto? Jo, kaži mi da je banana, kaži mi da je banana. Banana. Ne. Ovo je upišana gaće. Naranđasto. Naranđasto. Nadam se da je kineska mandarina. Ja. Belo. Ostala sam jedna bela. Onda ćemo opet. Nema više. Opet će opet. Brown, zašto što? Naranđasto. Nema više. Nema više. Belo, nema više. Rizikuj. Rizikuj šta? Sljedeću mora da progutamo. Rizikuj, malo sam malo. Iako je grozna, mora da se proguta. Crvena. Uzmi. Znači. To je dobro ili nije? Da! Yes. Sljedeće.
Naranđa. Rizikuj. A, opet moram da probam. Crvena. O, Dobar. ovo je baš najjače. Brown. Brown. Šta, koji baš ukus brown? Napisat ću dole. O, sirup od bresko, daj, nikada nisam probao. Meni je šla. Meni je sirup od bresko. Ako progutaš, dobijaš 6 Meni je poena. šljam. Onda smo, ja 6, ti 5. Ostala je samo zelena, za džabe da vrtimo. Uzmemo zelenu. Uzmemo zelenu. Zadnja. Ima još one bela i crvena, jedno ću uzeti belo i crveno. Ajde. Idej. Lubenica. Meni lubenica. Da, ja ću Bela belo. ili crvena? Ja ću belo. Onda crvena. Dobro. Zadnja. Znači sad smo 6, ja, 5 ti. Ja 5. Ah. Jebim. 7, 6. Mislim, narode imamo pobednika opet. Mislim, znalo se. Ja sam nesrećna. Svete. Izgledam ko neki nis. Ajču, čaj. I ništa narode, posle ove budalaština, mislim da možemo da se pozdravimo. Da, i ništa što vam kažem, ovaj se snimak završio ovdje i vidimo se u sljedeći video. Goodbye. Dubai. Ne mogu da verujem. Bonus klip. Samo ponavljamo 100 puta, znači, probit ćemo glavu. Ti si tako pravi video. Uzmi boju i čuti, malo i jedi. Sad aranđasto. Naranđast. Naranđasto. Bonus klip. Uzeli smo naranđastu, šta ti je? Da, naranđasto. Ti se zbunila.